Ćao, ja sam Ana, ovo je Tamara. Ćao, ja sam Tamara. Mi imamo 22 godine iz Beograda, smo evo nas ovde u Cetinskoj. U Ljubimcu. U Ljubimcu, najbolji kafić u Cetinskoj. Definitivno. Tako da ovde dosta izlazi ljudi i mnogo različitih generalno društva i dosta stranaca dolazi takođe. I mi se nikad nismo osetili ugroženo i stvarno nam je krajnje žao što se desilo ovo što se desilo. Nadam se da neće uticati puno na vas da dolazite kod nas jer vas mnogo volimo kao goste, tako da... Da, kod nas su svi uvek dobrodošli, a sada ovaj nesrećni slučaj, ne znam više ni šta da kažem za njega, stvarno. Mislim, ja imam par prijatelja iz Splita i dolazili su i ovde i mislim upoznali smo dosta Dalmatinaca, da. I oni su se ovde super osjećali, nije bilo nikakvih problema i generalno kogod da dođe, ja stvarno nikad nisam imala nikakve neprijatnosti sa ljudima iz Dalmacije, tako da. Znaš što, prvo što ti padne na pamet da je tuga velika za tako nešto kada se desi, znaš. Kako se to desilo, šta teško ko može da shvati. Znaš, šta je... Ja sam malo pročitao koliko moglo iz novina, koliko da to prođe po TV-u i jednostavno vidim da tu nema ništa potpuno onako kao, da kaže, kao bilo ovako ili bilo ovako, znaš. A evo sada kad biste pogledali unutra, mislim da je sigurno više jedne trećine strani gostiju. Iz raznih zemalja, sveta. Bar pričam među nama. Kad kažem među nama, mislim na gostitelje i na ljude koji žive taj loši život, da ne postoji više taj neki kao kontakt sa tom nekom ipak davnom prošlošću. Nešto je da su više ljudi okrenuti ka tome da se dobro povedu, da je dobra zabava, da je to kao neki light motiv ljudi koji su ovde okupljeni. Spličani kao ljudi su jedan divan, topao, mediteranski narod. Moja porodica je dosta gostovala u Splitu, najlepše uspomene su odatle. Takođe, oni su uvijek dobrodošli i kod nas. Nažalost, vest o Mati je nešto što je nas potreslo u regionu, ali i kod nas to nije jedini slučaj nestanka mlade osobe, ali naša policija radi najbolje što je moguće, bez obzira na područje kojim se bavi. Dakle, dodatna otežana okolnost jeste upravo i taj vodostaj same reke, ali bez obzira na to, čini se sve što može. Pa to je jezivo mi što se desilo, odnosno ne znamo ni šta se desilo tačno, ali užasno. Non stop objavljaju, vidim, srpski portali, hrvatski portali, o tome se priča, katastrofa jedna. I kakva su vaša iskustva sa Hrvatima? Sve najbolje. Sa Splićanima? Ja sam Hajdukovac, mislim, u Splitu sam bio milion puta, gledao Hajduk još za vreme bivše Jugoslavije, to je klub mog detinjstva, dan danas je isto, ista ljubav, sve isto.